Velina Stamenković, Una Rudolf i Jana Dimić, članice su hora muzičke škole u Vranju, koje su gostujući u jutarnjem programu naše televizije, rekle da se na pripremi ovog božićnog koncerta radilo studiozno, temeljno i dugo i da očekuju pozitivne reakcije publike. Pevat ćemo božićne pesme. Evo, ja ću imati svoj solo nastup i naravno sa horom. Ja ću pevati Zamuči se Božja majka. Moja drugarica Jana će pevati nad starom pećinom i pripremali smo se baš. Pripremali smo se, ja mislim, jednu nedelju dana. Ja bi volila svi gledaoci da dođu, jer stvarno mislim da će ovaj koncert da bude super. Ja pevam 4 godine i pevam u horu zato što mi se to sviđa baš. I jako mi je drago, ja jako volim da pevam u horu i evo, baš sam se obradovala kada mi je Saki rekla da mogu da pevam solo, da sam sposobna i jako sam srećna i uopšte nemam tremu pred nastupom. Pa ja bih volila da dođete jer ćete nas čuti, dugo smo se spremali jako puno i nadamo se da će vam se dopasti naše pesme koje smo spremali jer stvarno nadam se da će vam se dopasti jer su mnogo, mnogo zanimljive i evo kao što je Velina rekla, rasplakat ćete se kada čujete pesme koje smo spremili. Zato što su, i to jesu božićne pesme, ali imaju onako duhovnih, mislim sve su duhovne na neki način i eto. Kao i uvek za koncert vlada veliko interesovanje, tako da organizatori očekuju da ove godine koncertna sala bude puna. Koncert je zakazan za 18 sati u sali Doma vojske.